I zdravo svima, moje ime je Vlada i dobrodošli u moj novi video. Za danas vam nisam smislio ideju videa, tako da ću da nađem jedno zamorče koje ću da mučim. I dalje ne znam koji video ću da snimim, ali samo znam da ću da mučim jednu osobu. Ajde, dođi. Šta je sad? Ajde, moraš. Šta se? Ajde. Jo, opet hoću snimati ovdje. Ajde, sedi. Danas sam tu sa... Sam. Svi znate ko je to. Danas sam tu sa Marijom i s obzirom da smo snimili video na Marijinom kanalu koji možete pogledati klikom dole u opisu, gde smo puno pričali i preko ajde nešto da uradimo gde ćemo da pokažemo svoju kreativnost, tačnije moju kreativnost. Njegov, ja sam tu samo kao model. Da, gledajte ga se, nisam izgledio. Model radi kao model. Dobro, što radimo danas? Mislim da će ovo veoma da, baš da te obrade. Pošto nisam smislio ništa za naš video, a ti si došla tako pripremljena, danas ćemo da te maskiram u mene. Može. Pošto se bliži Halloween, rekao, nemam bolju ideju. Ne. Može. Šta biti si Halloween? Vlada. Nego. Trebalo sam ja njega da maskiram u mene. Da ćemo za moj video. Ne. Šta misliš da, onako, karakteriše mene? Kad me vidiš, ono šta prvo? Dux, patike, Adidas, naočare, važna jakna i ne znam, neke pantalone ili trenerka. E pa na tvoju sreću ja sam danas sve to pripremio za te. Aaaa, super! Prvo imamo, čekaj, imamo jednu veoma lepu trenerku, krem, koju ja često nosim. Nude, krem. Veoma lepe boje, izaći nema. Smrdi. I... Na to ćeš obući ovu dugačku majicu, isto iz H&M-a, u skoro istoj nijansi. I pošto ja volim da se oblačim kao beskućnik, mnogi bi rekli, preko toga ćeš obući ovaj duks. To je džemper. Da, to je džemper. I njega ćeš obući i naravno gde bi ja bio ja... Lepo si sve obacio na mene. Ne bi ja bio ja bez kožne jakne, tako da ćeš obući ovu moju... Mislim da će ovo sve bolje stojati na meni nego na tebi. I... S obzirom da si već spomenula Adidas patike. A si mi spalio. Šta? Ajde reći opet. Ja sam rekla, možeš ostaviti, ali ja sam rekla, mislim da će ovo se bolje stati na meni nego na tebi. Ne. Ali kako si mi spalio? Nisam te ni slušao, nego sam bio... I ono što ostalo za kraj. Nema veze. Čekaj. Odgovor, neću. Baš me zanima kako će ti staviti. U stvari, jednom si imao ona slika, ne znam kako je nađem u bazi. Da, kupa sam i baš mi dobro. I poslednje, pošto si već spomenuo Adidas patike, su ove Adidas patike. A što mi nisi dao one druge? Koje druge? N&D. Hoćeš neke druge, idem po neke druge. Koje hoćeš? Imam ove. Pa to se ne slaš. Imam ove, N&D. E, pa ove se može slažu. Ajde, može. Ove ćemo da stavimo. Imali smo tehničkih problema, modelu se ne sviđaju patike. Kako je gađona? Da najbolji. Volim ukus tu gađona. Halo! Obućeš i ove patike. Ali sad ne moraš da se javiš na tole. Halo! Halo. Halo. Ovdje Marija. Nešto te slabo čuo. Stvarno! Kreni telefon na drugu stranu. Čekaj! Halo! E, sad te brk čujem. Čekaj! A, ovako. Da. I ovako, slušaj me. Sad ćemo da snijemo jedan video. Zanimljiv. Da. Ako je zanimljiv, onda ću ga pogledati. Ako nije, onda ću da ga preskočim. Tvoj video. A onda ću da ga gledam. Svi znate da ja imam piercing koji se nekima sviđa, koji se nekima ne sviđa, ali... E, u tom slučaju danas ćeš i ti imati piercing. Piercing. Moram da vam pokažem umeće. Ovog, fokusiraj se, evo ga, umeće ovog piercinga od aluminijumske folije. Hoću neke dobre načine. Aj, da. Neću neke da reflektuje, hoćeš ovo. Problemi. Ali ove više idu. Okej. Ti si vode model. E, dobit ćeš taj kašket i ove naočare. I sad kad sve imaš ovo, preporučio bi ti da odeš da se presvučeš. Hello, bye. Vidimo se za par trenutak. Vidimo se. Za ta ću ja da vam pričam veoma. Ali izgledam, a ja već vidim da izgledam. A moraš kosu da vežeš i sakriješ. A do tad, dok se Marija preslači, ja ću da vam pričam lepu i veoma zanimljivu priču o Snežani i 7 patuljaka.
Bila jednom jedna Snežana i živela je sa 7 patuljaka. I na kraju su ti patuljci spasili Snežanu. Nešto se desilo, ja pričam dobru priču. Nešto se desilo sa vešticom i jabukom, ja mislim, i sa patuljcima ili sa princom, ili sam ja spojio dve različite bajke u jednu. Nije ni bitno, čiča miča i gotova priča, evo je Marija. I želeo bih da vam predstavim Vladu 2.0. Ko je to? Ej. Izvoli sedi, Vlado, tako mi je čast što te danas intervjuješ. Zdravo, Marija. Šta mi ovo visi ovde? Kako Marija? Ti si Marija. Ne, to je sledeći. Kako ti pričaš? Twins! Ne, takva mi je čast što si večera sa nama tu. I meni. Vloger, youtuber, Jednom ispadao mi ovaj piercing. Ići ćemo da probušimo sljedeći put. Da. Htio sam da probušim piercing i ovdje. Imam i dve tetovaže, imam jednu ovdje. I drugu ovdje. Imam i ovdje. A uskoro ću i ovako ću preko cijelih leđa ovako jednog tigra. Ne. Imam jedno pitanje za tebe. A? Pošto si bloger, muški, koja je retko u Srbiji, moram da te pohvalim. Da. Reci mi kako bi opisao svoj stil u 3 reči. Kanye West. Drugo. Poseban. 3. Čovječe. Teško pitanje. Nema veze. Dobro su i dva. Pošto eto, opet kao blogeru. To je kao blogger. Dobar džemper. Hvala. Gde si uzeo? Naravno. Još jedno pitanje i onda te puštam da radiš svoj posao, pošto znam da si veoma zauzet. Da. Reci mi, molim te, koja su ti 3 omiljena brenda odeće? 3 omiljena brenda? Čekaj da se sedi. Mislim da ih sve nosite na sebi večeras. Aha, H&M. Adidas. Znam, Fendi. I? Bez H&M-a. Fendi i Zan... Ne. Zara. Zara, Fendi i Adidas. Prosto ste me oduševili, čas mi je bilo večera za vas intervjuišem. I meni vas. Doćete nam opet nekad. I dragi moji, s obzirom da nam se bliži Halloween, kao što sam napomenuo u Marinom videu koji ćete pogledati link klikom dole. Ako niste još smislili kostim za Halloween, predstavljam vam ga. Znači, opcija koja nikad nikog nije ostavila ravnodušnim, budite Vlada sa Street Fashion 101 kanala i bloga i Instagrama. To bi bilo to, ljudi! Za ovaj video ja se vraćam u svoju transformaciju. To bi bilo to, nadam se da vam se svidio ovakav video. To je bila Marija. Ne mogu da verujem. Ni ja, prosto sam šokiran. I to bi bilo to, ljudi, ako vam se svidio ovaj video, lajkujte. I to bi bilo to, nadam se da vam je bilo okej, zanimljivo i cool i drugačije. Završavamo. Ćao! Bye!